tako brzo? Ona krasi. Ovo je trepaš od Pa ne, veliki su ovi. Još 17 km, još napunili. Što je slatka. Viš kako? Pa hitno, jako dobro. Jako. Ja, pogledaj kikiriki kupila. Kako mu daju? Ajde, Marina. Čika Bambi, a jel ti jedeš smoki? Jedeš ti bolj kod put. Aj zovi kolege, evo, neću da... Debela. Bambika. Aja, Marti. Ovo je Bambik. A šta, ne bojiš se? A malo i ovom drugom što mu raste rog. Varate žena. Tamo. Se malo jure. Ja sad ću uzimam pa ću im stavim ovdje. Kako vidim? Isto je zanimljivo. Eno i treći tata, snimi ga. Gore. Ajde vidim, jesi ti hrabrio da ostaš brade. Tata, snimi ovo. Nemoj zube, e. Kako je sladak! Daj, pa daj da te mazi, mamu tjebe. Ajde sad ovaj drugi. Ne psuj, Filipe. Ja ček da nađem jedan veliki, ga zajebam. E sad čekaj da ti kolega malo dobije. Mi čapio za prsa, ne vezi. E sad daj malo ovaj da... Ovaj ima zube. Daću ovo što ima rogove, a nema zube. Kurac je. Ajde treći Bambika. Snimi mu bulju. Snimi malom bulju. Vidi kako malo. I šapanjem, brate. Oj mali. Da snimaš? Evo ga skuvat.